Finalna peta utakmica finalne serije play-offa u ženskoj konkurenciji između Crvene zvezde i UBA izazvala je ogromno interesovanje publike, te su karte razgrabljene i nekoliko dana pre utakmice. 2200 gledalaca je uspelo da stane u sportsku halu UB i napravi atmosferu za pamćenje. Kao i uvek, UB se potrudio da ovo finale bude pravi spektakl, kome su između ostalog doprinele i pevačice iz grupe Neverne bebe, koje su otpevale himnu Srbije. Navijači UBA su naročitu podršku pružili kapitenu UBA Ljilji Ranković, koja se povredila na prethodnoj utakmici, a koja je, uprko zakazanoj operaciji, ipak bila u svoj tim u ovom odlučujućem meču. Pa mislim da bi to svaki kapitan uradio, pogotovo kapitan jedne ovakve ekipe, gde smo, da kažem, od početka zaista bile složne, uprko svim problemima i svemu što se izdešavalo. Tačno je da sam poverila operaciji da bi eto večeras bila uz njih, da im nekako dam podršku i da shvate da sve što se dešava u životu postoji razlog i da kada i dođe trenutak, onako kada je baš teško, da posle toga dolaze i mnogo lepši momenti. Teško je ekipi bez Ljilje na terenu, ali i nju očekuje težak i neizvestan period kada je povreda u pitanju. Operacija me čeka koliko sutra u ovo vreme, da kažem, duži oporavak i ono što doktori budu rekli za dalje. Ako se oporavim, radit ću se opet raditi. A mi da se vratimo u utakmici, koja je počela izjednačenom igrom obe ekipe, ali se onda Crvena zvezda zahuktala, postigla 6 uzastopnih poena i to je možda prelomilo utakmicu već u prvom setu. Ali nada poslednja umire, bilo je još bar 2 seta da se odigra, međutim, gotovo po istom principu, pravljenjem velike razlike, uspele su igračice Crvene zvezde da dođu do duple krune i osvoje 28. titulu prvaka Srbije. Šta da kažemo posle ovakvog jednog susreta finalnog, ne samo današnjeg meča, velike čestitke devojkama obe ekipe na fantastičnoj borbi, navijačima, stvarno za poželjeti, ja se nadam da će u budućim godinama imati ovaj broj navijača. Zvezda je falila kao jedan od favorita u ovom prvenstvu i drago mi da je klub posle puno godina opet se vratio na sam vrh srpske odbojke. Da čestitam pre svega Crvenoj zvezdi, apsolutno zaslužena pobjeda. Noćas mi nismo bili ni blizu nekog ozbiljnijeg nivoa, jednostavno oni dani kada ništa ne funkcioniše. Jako mi je žao što je to baš noćas u petoj utakmici u ovakvoj atmosferi. Mislim da su i jedni i drugi navijači i ova publika i sve što si je bio ovaj spektakl su zaslužili jedan bolji UB, jednu bolju odbojku. Jako sam stvarno srećna, dupla kruna, sad kao mama. I to mi je nekako što mi ona obeležava u sezonu. Mnogo sam srećna zbog ovih devojaka koje su uz nas starije cele sezone se borile za ovo i na kraju uspeli smo to i da ostvarimo. Da, mnogo smo srećni jer smo čekali ovo stvarno i svi smo sve dali od sebe i presrećni smo i ne znam šta kažem. Bilo je teško, bilo je u pet utakmica, možda večeras nije izgledalo da je to toliko teško, ali sigurno da je i večeras bio pritisak i dali smo sve od sebe da titulu vratimo u Zvezdu. I nadamo se da na tome nećemo stati i da će sledeće godine pokušati da može naprave nešto više u Evropi. Zašto ne? Za svaku od devojaka ova titula znači nešto posebno. Tijana Milojević, čerka našeg velikog golmana Zvonka Milojevića, je zvezdino dete, pa negde ima smisla da je ova titula za tatu. Može se reći, ovo je bilo za moj klub! Tata je podršku pružio gledajući prenos. Nadam se da je gledao! A Tijana je imala i podršku jedne posebne osobe u hali. A ko je u pitanju? Ono što nije moglo da se prećutim, odnosno ne čujem, jeste da je Dajani Bošković baš na dan odlučujuće utakmice bio rođendan. Ne
poklon? Pa najdre, samo sam to ovo tražila, ništa više. Ja sam skromna. Apsolutno. Pa da. I tako se završio put ove klubske sezone oko sunca, bar kada je u pitanju ženska konkurencija. Dva pehara sijaju u vitrinama ženskog kluba Crvena zvezda. Sezona je bila nikada uzbudljivija, kvalitetnija i neizvesnija. Odbojka u Srbiji pobudila je veliko interesovanje domaće publike, koje je ostalo još da isprati kako će se stvari odvijati u muškoj konkurenciji između Vojvodine NSM-e i Spartaka iz Subotice. Za sada Vojvodina vodi 2:0, a naredna utakmica je na programu u sredu 13. aprila.